Ljudi moji, evo mene Impeta, znači vjerujte mi, on je mene danas zvao da ja dođem kod njeg i da upalim snimanja, ja ne znam što me je zvao, mislim znam, a ne znam što sam me zvao, sad reci ljudima odmah iste sekunde. Ja, jeste, nisam te zvao, što lažeš da sam te zvao? A nisam zvao, dobro, aj vidimo jesam, se dođe, a jesam zvao, dobro. Ljudi, ja. Lajkujte video ako želite da skontate što sam ga zvao. Tako, aj lajkujte video, idemo 4 lajka, lupte svi dobro, subscribe, palite se u zvonce, ja, šta su? Lajkali su. Aha, dobro, ja, i šta je bilo? Kad smo već kod tog, znači u pitanju je moj parkour. Čekaj, gdje je aha, da prespa, ne može se prespavati. Tvoj parkour. Možeš ti na mom krevetu spavati, majmune. Ja, pa ima loke, aj ti probaj. Ne možeš, ti ti vidiš da ti ne možeš. Pa ne možeš po danu spavati. Slušaj me ovako, znači, ja sam od ovog kaktusa napravio parkour. Zahrko, čovjek, odmah, sam što sam... Dobro jutro, ja, šta si rekao, molim te. Znači, vidiš ovaj moj kaktus, on je trenutno pola koliki bi trebao da bude. Pola. Jest. To jest i normalno. I na ovo sam od prilike napravio parkur. Kontaš? Na ovo, ne kontam, kako na ovo? Borka se popnije napravio s parkur, jel? Ne, unutra sam napravio parkur, ali će biti još veći parkur. Još veći parkur, ja? Da, tako. I sad se pitaš vjerojatno što sam te zvao. Pa što sam te zvao, da ja vidim tvoj parkur, pa ovo smogu i ti s njim. Pa ne, pa snimio ja to, pokazao ljudima. Viš, nije loše. Vidi, imaš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Za sad ima 8 stage-ova. A bit će ih preko 30. Preko 30 stage-ova? Tako. Kako ti to izračno? Ništa Stina, ja to izračno. Imam ja mozak u malo i glavi. U malom prstu. Ja, pa možda u malom prstu, ali u glavi nemaš ništa. Aj dalje. Znači, za ovih 8 stage-ova ja tebi nudim jedan challenge. Jedan challenge, može, reci. Tako je. Znači imaš 15 puta. 15 puta šansu. Ja. 15 šansi da pređeš ovaj parkur. Dobro, ne. Ako pređeš jednom u tih 15 puta, ja ti dam 20 dijamanata. 20 dijamanata, a pokušaj 15, pa šta je ovo, Bajimpe? Pa jel nešto si onda stavio da je nemoguće? Vidi, ne, sve je moguće. Znači preporučio bi ti da makneš elytru, nećeš umrijeti, a dobro, svejedno imaš totem. Stavi armor, stavi armor. Da li mi je siguran ovaj totem? Aha, moram armor staviti, dobro. Pa stavi tako nek ima. I sad ja preporučujem da kreneš, ali polako, nemoj da tih 15 polako. Šansi ovaj, u dvije minute probaš. Dobro, evo neću. Jesi prešao da te ja pitam? Imaš dvije šanse zagrijavanja, eto, ajde. Znači 17 šansi. Ja. A stani, računam se ako na zagrijavanju. Gledaj sad kad priđi iz prvi, a kak ćeš sad izgub slatko, dajmo da. Ne računa pa se na zagrijavanju. Šta ne računa, bojim se? Ne. Dobro, pošteno, poštujem, dok si rekao, jesi neku ovdje caku stavio, neki piston da me gurni od ozgoja, jel? Ne, sasvim lagan parkur. Nešto stavio 100% ljudi, znači dok on časti. Sasvim lagan parkur. Pa ajde, jel prelaziš i ti, jel? Evo idem za to, ja ovo prešao 20 puta milijuna. 20 puta milijuna ti prešao, dobro. Ja. Ovo men za sad lagano ide, brate, nije nikakav problem. Ti pripremi sam da... Diamond. To je to, zagrijavanje si izgubio. Znači još 15 puta. Još 15 puta, sad moraš iz početka. Dobro, nemoj me zajebao, znam da mogu doći do ovdje. Nemoj iz početka. Je moguće ovo da si uradio, Buras? Da. Nemaš ovdje kod mene checkpointa, nemaš. Checkpointa. Ljudi, zaprate nas svi na tru, znači mene Impete i Krskadna obavezno, ajmo, Impe, halo, ovo je bilo da mi zasmitaš, razumiješ, znači vidio sam da si, ura, ne može ovo, 14 puta, jel? Daj ba, Impe, šta je ovo, jel, mene zasmitaš? Hajde. Ovo je prelagano, ba, gdje ja pa, neću šut. Sad će nerviranje počet, još 13 puta. Pa Buras, ja ću namjerno padat ako treba do posljednjih da dokažem da mogu prić iz 15. puta iz prvih. Bolje meni od ozduh tebe gledat, zato što nećeš visoko otići. Koji je ovo 13. jel? Imaš još 12 puta. Dobro, kako sad 12? 13 Impe. 13 Simu! Sad je 12. Ajde još 12. Pa sad 12, sad je... Ljudi, koliko sam puta imao, au. Ljubod, lajkuj tamo video obavezno, obavezno. Tako je, nije u redu, Impe. Ti kad tu dekoncentrišiš me, nemoj šuška tu po tom pjesku, sve te čujem. Aj. Oj, ovaj mi je jump rišćak. Ja sam trekao da je rišćan, još je dani puta, jel? Oj, Buras, stan malo da odmorim, stan malo da jedi. Ajde, jed malo, najedi se, odo ja gore. Nemoj mi pritisak stvarat, nešto si napravio što ne valja. Odo ja gore, od ozgo da te malo gledam, ajde. Od ozgo. Evo, dalje ja mislim od ovog neće doći. E, koliko reče pokušaj da imam? I vidi, što ne? Ja. Iako ne prijeđeš, ajde, bit će tu neka utješna nagrada, koliko si prešao stage-ova, toliko ćeš dobiti dijamanata. Bogat. Po dva sam prešao.
Dva si prešao, hajde, da. Eto. Hajde, bar nešto, da, zato što znam da nećeš preći. Da, je sigura. To 100%. Dobro. Sam... E, tu padaš. Nema, ljudno, sad sam se zagrio, sad si gotov, brate. Opa! Sad si gotov. Drugi stage, eto ga, evo ga, treći stage, tri, dajmo nam ljudi. Ne, drugi je to stage. Ma daj, pa treći stage, ja kažem treći stage, onda je treći stage. Na koliko goldova? Ne, to je lonte, opa, kako se nije uko... Impe, nije do mene, laže igrica, buraz, ja... Jebote, pa tamo je me dobro krenuo. No, jesi smotan, pa to je najlakši stage. Koliko... još 6 pokušaje, to je najlakši stage, konju jedan. Oj, buraz, nije do mene, buraz, nije do mene, života mi. Kakav sti majmun, ali... Oj, sada je ovo prič, rodi se, rijetko dobro? Smotani majmun. Šut, jo, dobro, da se ustro, rijetko smotano. Eto ga. Bože, checkpoint, eto ga, checkpoint. A skočiš na gold checkpoint, jesno, dobro. Još 9 pokušaja. Koliko? 9. 9 pokušaja. Tako, bola, 9 sad, aj dobro, 9 nek bude. Joj, stan, šutim pe. Hop, dobro. Opa, cupa! Šuti, opa, cupa. Opa, upadaš! Dobro, povediš mi govno, tu upadaš. Shift uvijek pricam. Nemoj mi ti govorit da ja radim na tvom parku. Dobro, šuti, evo ovdje sam zaginuo malo. Da vidimo, da li će doći do trećeg dijamanta. Dolazim ja životom, burazer. I treći dijamant je tu, bravo. Soul cent, pa ovo ne volim vi točan, bro. Dobro. E sad saivci se skači. Oj, ckacka! Tu nemaš teškog jumpa, znaš. Znam, ali me ovo može da je koncentrisat, ja ti jasne. Znaš koliko mene nervira. Ovaj, to send i ice, to je najgore. Ja nema ice, dobro je, nema. Nema još. Ja pođem dva put uvijek da skočim, znaš, iz trka. Ja? Na soul send padnem. Ne, skira ice. Eto ga, izgleda da će došlo do četvrtog dijamanta, bravo. Pa dobro, mene uvidim. Impe, molim te, nemoj, brate. Nastavi. Molim te, nemoj, brate. Sada sam pao. Jebote, fest. Ajde, nastavi. E, nažalost sam ja pao. Prepumstvo je sljedeći tam. Jel on moguće mi reći? Htio sam te pitat, ali nisam stigao u zraku, razumiješ? Moguće. Lažiš da je moguće. Moguće, još na neko četiri. Jebe, papa. Impe. Još 7 pokušaj, ajde. Nastavi slobodno, ajde nastavi. Ponovio, pa normalno si nastavio, ti ćeš nastavio. Jo, je smotan, konj ljudi moj. Onaj jump nije moguće, reći mi da nije moguće. Eto je ikša. Moguće, sve je moguće. Nije moguće. Kiša ti još. Ovo da se oklizneš, znaš. A ja to me, ovaj, ja, malo da me oteža, brate moj. Eto kako nije moguće, ja ga pređo, vidi. Ti ga pređo. Samo iz trka, ba, brate moj. Znam ja iz trka, ništa ti ne skiraj. Hop, koliko pokušaja još imam, jesi mi računao? Steam još 6. Šta još 6? Ja. Ljudi, zakinu me. Nisam te zakinu. Ne, pošto, ma laže igrice, impe, 5 još. Laže igrice, buran, molim te, nemoj da idim sve ponovno. Pusti me odavde. Neći ponovno. Joj, sam se ja pojel, daj meni sam prijeća ovu ljudina. Znači, ja bi se sad pojel, ima da igram 20 minuta. Nije toliko jednostavno, a? Znači, jednostavno, dobro. Ne, laže iba. Laži, 100%, brate, ne mogu vjerovat. Ma nema, evo me dole, skroz, brate. Koliko još pokušaje? E, ajde, popni se sa lighterom na ovaj ovdje. Ajde, daćemo ti čekati. Dakle, došao sam se popit, ljudno. Dakle. Na ovaj ovdje gold iznad, evo ovdje. Sa lighterom, ajde, slobodno. Je soul sand, jel? Iznad, ajde, tu. Ovdje, po kako će vraca kad padnem opet? 100% padnem. Makni lighter. Magnut ću ja, ali brate, padam. Stan, sačka i mene. Gdje tebe da sačka? Sačka da dođem da tebi gledam. Pa vidiš da ti ne možeš, ti letiš na lightroom ba. Ajde, probaj. Odakle? Ma neće, laže igrica, buraz. Laže igrica, moram se vratim. Pusti me još jednom. Ajde još jednom. Imaš još 3 šanse. 3 šanse. To ću ja po... Jesam dobro sletio, jesam? Jesi, ajde. Oj, šut sad, stan da jedim, ne mogu jest dobro. Ma ne može, burad, neće, jump, života, pusti, stan, ne mogu ući. Moraš iz zaleta, budalovi, iz zaleta, još 2 šanse imaš. Ijo, kad ne pogide, 2 srca mi ostadoše. Jooj. Gdje, da sletim, brzo. Ne znam, sletim, help. Dobre, jesam tu. Nisam tu, ne, tamo. Vrat se. Dobro. Bravo. Ajde sad. A kako ću ovo iz zaleta kad skačem iz soul centa? Pa sa soul centa skočiš i onda držiš.
Tipa, evo vidi, znači odavde skočiš, hopa i onda odmah, gore, aha, razumiješ? Aha, konta. Znam što si mi ti sad zaspetao. Dobro, dobro, nije da ti uspio, ali... Ajde, može, jel gledaš? Dva pokušaja još, jel? Ajde. Op, ajde. Op, dobro. Eto vidiš, jel to bilo op, toliko ti? Op, dobro. Eto ga. Op, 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 ne, zalagam igrica. Laže, buras, još dva, jel? Jedan, koliko? Još jedan, ali daću ti, ajde opet sa golda tog. Hajde, opet ajde, golda, opet joj, hvala ti, čuj, ne čuj, sad ću prijeti. Jaoj, na kraju jedva čovjek dobi četiri dijamanta, ljudi moji. Oj, šuti, gdje ovdje se vraćam, dobro. Ja. Odmah da se vratim tu, okej, okay, dobar. Idemo sad. Ajde. I jo, pardon, nisam ti za sebe loša. Ovo je slučajno bilo. Dobro. Op, op, dobar. Op, ajde. Op, dobar. Op, bravo. Op, dobar, bježi bila, marš me nadam. Evo, evo, op, bježi. Dobar, dobar, evo. Dobar. Nije dobar, jebate parkour, pokvaren parkour. A vidi gore šta nije, ajde dođi do ovdje, sam da vidiš, izgubio znači, dobio samo 4 diamanta, ali dođi ovdje. Nije to samo 4, ja sam dobio, vidiš da nisam izgubio. Uj, kad ne pogide, brat. Gledaj ovamo, dalje kako idu blok, gledaj šta sam napravio, bogat. Gledaj. Jao, s glavama, buras. Topi glave, izgleda, glave. Na tvoju je lagano skoči zato što zglavat. Ja. Do Bog na sustru, nemoj me vrijeđa budalo je ljudi, jel moguće ovo braćo, šta li ih priča. Pa brati ništa, me žao me, čekaj, dođi da dam 4 diamanta. Dajmo da, bolje išta nego ništa, znači nema laži, nema prvari, brate moj, samo lagano, lagano, lajkujte video, braćo me, ukoliko želite još ovakvih nekih videa, a ja se iskreno, hvala ti. Jesi prevario me šta nis, hvala Buradoru. Čuje sam te prevario. Ljudi, to je to što tiče ovog videa, like, share, subscribe, vidimo se i čujemo uskoro. Boj.